večeras jedan zaista zanimljiv gost, gospodin Roki, je li tako? Gutač vatre. Roki, dobroveče. Dobroveče. Kako ste? Evo, odlično. Predstavljamo vas kao Rokija, da mi ljudi ne pomisle da ste onaj poznati glumac Salone, što bi je sve živo. Ne, nisam. Ali sam ja nekad bio bokser, ali što ono kažu ljudi, Roki, prvi srpski fakir gutač vatre. Da, jer onaj nam se ne bi ni javio. Da, onaj se ne bi ni javio, on je obražen puno. Potpuni kreten, ja znam, imao je 5-6 operacija plastičnih. Da. Nema šanse. Roki, kako ste? Evo, dobro je. Vi ste gutač vatre, da krenemo odmah na... Da. Direktno, kako je to progutati vatru, što se ono kaže? Pa kako da vam kažem, u početku bilo tu i opekocina, bilo je svega i svačega. Recimo, ja sam kao klinac od 7 godina pobegao u cirkus, tamo sam vidio gutača vatre i onda sam ja poželeo da radim to. Aha, a kako ste počeli, znači kako se to, ono se stavlja, ona palica u usta na jezik i onda se goriva se uzme. Jeste li s malim šibicama krenuli? Pa nisam, mogu da vam kažem iskreno da nisam sa šibicama krenuo sam sa najobičnijim onim štapićima, što kažu ljudi, kineskim štapićima na kojima sam namotao parče vate i onda sam to zapalio, ali pošto u početku nisam znao da tu ide vata, stavio sam neke krpice koje su se u ustima razvijale i onda sam se opekao i svašta je bilo, mislim, bilo je cirkusa dok god nisam naučio to da radim. A dobro, sad vas pitam, a vi možda i ne možete otkriti ako je to tajna neka. Zašto ne? Mora se staviti u usta nešto, neko gorivo, jel? Evo iskreno da vam kažem, prilikom izbacivanja velike, ogromne plamene lopte, koji sam Tikerov rekord oborio 92. godine, ako ste gledali spot Lepe Brene kao Kleopatra, taj plamen je veličine, ta plamena lopta je veličine bila 3,5 metara. I što ste stavljali u usta? Naftu, jel? Ne, nafta je ona i masna i mnogo je otrovna. Tu se stavlja čist medicinski benzin. Alkohol mislite? Ne, baš benzin. A kakav je to medicinski benzin? Zašto se to koristi? To je onaj medicinski benzin što služi za ispiranje rana. A ja sam mislio da je medicinska kola. Ja sam mislio da je gorivo za zubarske mašine. Ne, mogu da vam kažem, kad je bila nestašica benzina, još 93. godine ona hiperinflacija, da bi radio, ja sam koristio i gas, koristio sam i sve i svašta, i benzin iz kola, i mislim, to je jako, to ne bi preporučio nikom da proba s tim jer to je jako otrovno i ovaj benzin medicinski on je otrovan, ali on je ipak podnošljiviji, ono što kažu ljudi, i njega najviše koristi zato što on ima veliku toplotnu moć i vidi se, jako se vidi. A dobro, da vas pitam, znači, kako se živi od gutanja vatre? Pa da vam kažem, solidno, lepo se živi. Što se tiče bacanja plamena iz usta, jedno bacanje plamena iz usta je 300 evra. Pa to nije loše. A vi sad vidite, mislim. 3 puta 1900 eura. A recite mi, jeste li povrijedili možda nepce? Pa u početku bila ona sluznica, ne, nepce ništa, ali sluznica, ona kožica u ustima unutra, ona je puckala nekada, ispuca malo, ali pošto radim to već 37 godina, mislim, oguglala je više i koža i tako da i ne osjećam više to. Je li se dešavalo u početku vaše karijere, a možda i sad, zašto da ne, da popijete goriva, da prođe ono u grlo i u stomak? Mogu da vam kažem iskreno, za ovih 37 godina popio sam, garantujem svojim životom, popio sam jedno 2 bureta od po 200 litara, znači popio sam 400 litara benzina, bukvalno. I kako vam mokraća miriše? Sad biste mogli zaraditi 400 puta 1, 21, to je 480 eura. Jer se osjeća mokraća na gorivo kad mokri? Ne, da vam kažem nešto,
kad podrignete, onda se osjeća na gorivo. A rijetko ja podrigujem. Pa to je dobro kad ste na nekoj manifestaciji da podrignete i da svi odu. A ne, da vam kažem, što se toga tiče, to jedino na muke ono čovjek da podrigne kad mu se već smuči sve i od benzina i od vatre. A kako vam je krv? Jeste kontrolisali, ste se otrovali, kako vam je zdravstveno stanje? Pa, hvala Bogu, da kucam u drvo, dobro je zdravstveno stanje. Jedino što malo da kažem poremećeni disajni organi, jer to je ipak otrov, da vam kažem. To isparavanje tih gasova, mislim, nije dobro, nije prijatno. A kako prijatno. nije, Roki, to opasno? Pa je li vam žao što ste se opredjelili što niste možda arhitekta, no što gutate vatru ili bilo kako? Ne, da vam kažem, ja sam završio ugostiteljsku školu smer kuvara. Ispravno. I što niste se Ugostiteljstvo, ali to radio sam samo veoma kratko, radio sam na brodu, kuvao sam za 40 ljudi, tako da mi se to nisam volao to nikada, jer to je bila želja mojih roditelja, ja da ih ne bi naljutio, otišao sam da završim za kuvara i onda sam se, nisam se pokajao i njima sam ispunio želju, ali nikad to nisam volao, ali mogu da vam kažem, sada, moja žena uvijek bije žicu, ajde ti znaš kao bolje, pa dobro je, i ona kuva isto lepo, ali ja bolje kuvam. Da, i vi bolje gutate vatru, što se ono kaže. Pa normalno, da. Je li bilo interesantnih događanja Da zapalite, recimo? Da zapalite nekog u prvom redu? Mogu da vam kažem da jeste. Pa da čujemo kako je bilo, koga ste naložili? Pa evo, radio sam recimo, radio sam film Seobe. Kako? Seobe. Film, a ja rekao ime i prezime. Vido Gnjenović. Da. To je... U Jugoslavenskom dramskom pozorištu. A to je predstava, ja rekao, film je počeo jer Saša Petrović da snima bio. I kod njega sam isto radio. Aha, da. Kod Saša Petrovića sam radio, pokojnog. Jeste. On je umro jadnik, što se kaže, bio je jako veliki čovjek i veliki reditelj. Tako je. Meni je žao, ali šta ću. Ja sam lepo njima rekao da kad se izbaci plamena lopta iz usta, da padnu kapljice benzina koje gore, koje su zapaljene, rekao, i zapalit će nekoga. Da, ispravno. I onda u prvom redu bio jedan mladić sa jako dugom kosom, jedna devojka. Zoni, to sam ja bio. Ugasili su, hvala Bogu, sve u redu. Ali evo imam jednu lepu dogodovštinu. 96. godine bio sam na Svetom Stefanu, kad je gazda Jezda Bobby Fischer iz Paskog. pravio jeste, tad sam zabavljao Fischera iz Paskog na Svetom Stefanu. Kako izgleda Huoni tada? Bobby Fischer je umro, Spassky je još živ. Da niste zapalili ovoga... Kažem, oni su bili su vitalni, dobri su bili. Inače, na Cetinju je bilo i biranje mis. A kako nije? Mis 96. A to je standardno, evo već 20 godina... To je Vladin dom, u Vladin dom. Bira misu svaki 15 dana na Cetinju. To je, mislim, to je više, ja ne znam šta, ispadne dosadno. Dosadno, ma kako nije dosadno. I što je bilo to na Svetom Stefanu? I evo da vam kažem, tad sam zabavljao Fischera iz Paskog i trebalo je da Fischer iz Paski stanu blizu mene, da ja gutam vatru, palim telo vatrom i da bacam plamen iz usta. Ispravno. I ovaj kamerman se suviše približio i ja sam rekao, molio se, rekao, odaljite se, rekao, zapalit ću vas. A ovi njegove kolege su se zezale i kaže, Roki, zapali ga, kaže, imaš, kaže, ručak. Ma rekao, ljudi, šta vam je, rekao, bolje se pomaknite. Da. Bravo. Kad on sve znajući, on kao sve zna, kao neće. Da. Rekao, dobro. Da. I ja sam bacio plamen iz usta. I on je pao na rukav, na kameru. On nije više mučenik znao šta će da gasi, svoj rukav ili kameru. Pa ta kamera vredi sad jedno sigurno 200.000 evra. Pa to je ruka se može naći za 15-20.000 danas. A recite mi,
A što ne zapalite Spaskoga ili Fišera, to bi bolje ili Da, Gazdajezdu. Pa oni su bili I on je na, umro, nesrećnik. oni su bili na razdaljini veće, mnogo. Nisu oni ludi, ne bi bili Pa nisu toliko oni pametni ljudi, da ne su bi bili ludi. to što jesu. Eto tako. A dobro, recite mi, Gazdajezda pokojni, i on je umro, je li tako? Je li umro on? Da ne griješim dušu? Ne, ja znam da je bolestan, a ne znam da je umro. Nije mi, pa bolje da je bolestan, no da je umro. Ne bi nam ilo bilo. Ne, je li bio Jack, mislim, je li još uvijek, je li bio, ono, Ono bači, što vatru smo mi ti para. bili dole, sve ono što kažu ljudi pošteno je platio. Sigurno. Pošteno je platio sve. Sad, šta je to bilo dalje, ne bi volao da ulazim. Ne To su pričaj njihove me. stvari, to je njihova tajna. Ne pričaj oko štenje, no ljudima je to se polakomili, one kamate po 500.000 i onda ljudi, A koliko je najviše para ako nije tajna koju ste uzeli za neku... koje ste vidjeli, koje ste vidjeli u životu, na jedno mjesto, para. Koja je to Jedno količina? mjesto. Da ste ušli u prostoriju i vidite ogromnu količinu para. Je li to preko 3.000 Preko čega, 3.000? maraka? O, pa više. Koliko para ste vidjeli na Pa jedno? preko 40. To je dobro vrijeme bilo. Kako nije? Preko 40 sam vidio, ali nisam imao toliko. Kako Ja. izgleda? Pa ni ja nikad to... Nisam imao za sebe to. Koliko izgledaju 40.000 maraka, lijepo? Pa vidio sam ih na stolu, na gomili. Da. Na gomili, to je... Pare sad tamo. Bio sam, tad sam radio u Nemačkoj, u Frankfurtu na Majni, Vrelo Bosne se zvao taj restoran. Čovjek. A to je Turčin jedan držao, a Vrelo Bosne se zvao. Da. I tu vi ste ušli u prostoriju? To je bilo nezapamćeno veče, da je on sve pare istresao na sto. To je u Žaku, maltene su bile pare. I gdje je sad taj čovjek? Ne znam, ja dugo godina nisam se čuo s njim, nisam se video. Da. Znam da su bili neki incidenti 91. godine, da je imao, da su mu bacili valjda bobu, šta ja znam šta je bilo. Posle ne znam šta je bilo dalje. A sigurno ste proputovali dosta na zdravlje tom vašem pozivu, je li tako? Jesam. Ali rekli ste možda u jednom intervjuu, možda i niste, da je jedna od najboljih i najljepših žena bila Lepa Brena koju ste sreli. Je li to tačno ili sam ja to izmislio? Ne, da vam kažem, nije ona bila najlepša, bilo je, kroz moj život je prošlo mnogih, recimo, lepih žena, ono što kažu, ne da su bile moje, nego uopšte radio sam sa jako lepim ženama. Ali se samo jedna zove Lepa Brena, to ste rekli, ili sam ja to izmislio? A što znači Brena? Ja to ću da vas pitam, ajde Lepa, ali što Brena? Da, onda kad sam bio na Lapadu u Dubrovniku, to je ostrvo jedno, tamo smo snimali Hajde se volimo drugi deo. Da. Mislim, jako je lepa i zgodna žena, ona i dan danas lepa i zgodna, jedino što svima nama, što ono kažu ljudi, vidi se da nas godine polako gaze. Pa godine prolaze, to je nevjerojatno da nijedan čovjek ne može da odoli tome da prolazi. Ne može, nikako. Nema šanse. Ne može, pa evo, meni je 52 godine, ali iskreno da vam kažem, u duši se osjećam kao da sam dete. Pa to je najbolje dok je čovjek tako... Ja i moja supruga isto. Jer pazite, drug Tito, da je neko mogao da izbjegne to starenje i to bi on izbjegao, a on nije mogao da starao baš. Ali iskreno da kažem, druga Tita, mogu da vam iskreno kažem, najlepše godine života i rada i para i svega sam imao kad je on bio živ. A ja sam mislio da ćete reći najljepše godine u životu čovjeka su to kad pređe 90. A ja sam mislio da ćete reći da najljepše godine života ste proveli na neki način s njim, mislim u smislu da ste... Koliko je umro godina? 85 godina. Tako. Je mlad čovjek. Da. Kako u vrijeme socijalizma, je li se mogla bačat vatra za iste pare kao i danas? Pa mogla da se baca za mnogo veće. Znači, to je bilo dobro vrijeme. Za mnogo veće, ali onda jedina razlika što danas možemo da pričamo šta god hoćemo,
a onda nismo mogli, boga mi, da pričamo šta smo... Ali bolje, jer mi što pričamo nismo, što je to što se reče, to ništa ne znači. Vi biste... Da. Evo mi pričamo pa kada ništa ne pričamo. Dobro, možete li mi reći, ovo je sad jedno čudno pitanje, pošto sam ja pasionirani ljubitelj toga, da tak, mada to je malo i pleonazam, što se kaže. Recite, slobodno. Jeste li nekad vidjeli neku veliku boksersku legendu uživo? Kako izgledaju ti bokseri, to bih volio da... Vidio sam Mate Parova, Beneša. Da, i kako su oni izgledali? Pa normalni, prirodni ljudi. Da, to me interesuje, ali nisam ništa drugo. Normalni, prirodni ljudi. Mene interesuje druga stvar, nego vraćamo se ponovo na osnovnu temu, a to je bačanje vatre. Za Mate Parlova nešto. Biste li mogli naložiti, što se ono kaže, šporet bacanjem vatre, da ne moramo da pirimo po 15-20, pola sata, sat vremena, nego odjednom pof. Ili veliku vatru. Da li Ili ste veliku nekad- vatru, logorsku, ognjište, badnjak, 1. maj. Olimpijsku vatru. Pa može se baca, ali plamena lopta ne sme nisko da se baca, mora samo u vazduh da se baca gore. Inače, imao sam prilike zbog pozorišta da sam se bio 2 put zapalio. I vi ste se Zbog zapalili. tuđe greške, ne zbog moje. I kako gašenje, to onda baču dekice na vas ili Pa kako? nema, imao sam drugi početak 3. stepena pekotine i čuveni šaljić, sada ne ispadne Da, može reklama. On me spasio, dao je neke meleme što nije uopšte hteo da mi oda tajnu. Glupe da mi odaje tajnu, ali najveća tajna je banana i ne znam šta još. Znači, za opekotine banana, ono... Ali ne znam onaj melem od čega je pravio. A banana i... Banana, med i kamilica. Ne znam. To u jednu... Ja mislim da si ti u pravu možda. Ne, slično je to. A jeste li se bavili čim drugo sem bacanje vatre? Kuvale. Gutanjem, kuvali. Ne, nego mislim od tih vještina. Palio sam vatrom, onda imao sam plamene okove. To su lance s kojima mi vežu ruke i kroz lance se propne kanap koji je natopljen benzinom, to se zapali i onda se ja oslobađam od tih lanaca. A ima li neko ko ide vašim stopama? Pa ja sam izvao i apelovao ko hoće da ga naučim da bi imao naslednika nekoga, ali niko se nije javio do sada. Niko? U stvari javili su se par njih koji su hteli to, ali ja sam rekao, evo, što ste pomenuli šibicu, rekao, ako možeš šibicu da gurneš u usta, vidio sam da nisu uspeli ni to da gurnu u usta, ni tu šibicu, onda sam rekao, nemojte bolje ni... Ne, kad šibice nije mogli staviti, vjerojatno bi teško gutali. Pa da vam kažem, imaju ljudi straha od te vatre. A može li se vatra kontrolisati? Teško. Pa da vam kažem, ovu vatru što ja recimo, mogu da je kontrolišem na taj način što tačno znam koliko vatra traje, koliko sekunde držim baklju kad gurnem u benzin. Koliko sekunde držim i koliko će sekunde da mi gori. Možete li da izbacate plamen kroz nos? Ne, nikako, tamo poslije. Izgorelo bi sve one dlake u nos. Sve bi izgorelo, prljili bi... Pošto na cigari kad se puši može kroz nos da izlazi dim, pa rekao... Da, nema šanse. A je li nekad gorili dlaka, kosa, gorili to baš dobro? Sve bi otišlo do vraga. Imate li kosu, jeste li čela ili imate kosu? Imam kosu. Znači, morate obratiti pažnju i na to. A čovjek je napravljen tako... Da vam kažem nešto, šišam se na jedinicu uvek. Da, ali čovjek je napravljen tako da gori dobro. Kako je to napravio veliki Bog? To mi je nenormalno da čovjek... Da vam kažem, to nije velika mudrost, svaka masnoća gori jako dobro kad se zagreje. Pa to pričam, to mi je baš čudno, umjesto da ne možemo da se zapalimo. Pržili šniclu ili ne daj Bože čovjek da se zapali, to vam isto. Da, to je baš gori dobro. Ima masnoće i kod jednog i kod drugog. Jeste, a neke stvari poput kamena, snijega, voda i to uopšte ne može da se zapali. A imate li nekog idola od velikih svjetskih bacača vatre? Ili boksera? Pa da vam kažem nešto. Što se tiče boksera, bili su mi idol Marijan Beneš i Mate Parlov. Da, a od bacača vatre?
Tadija i Slobodan Kačar i oni isto. Urin su se Slobodan bavili... Kačar je bacao, gutao vatru. Nije gotov nego bokser. A da, od nego- bacača vatre, koji je najveći bacač vatre na svijetu? Pa da vam kažem, najveći, mislim ne bukvalno najveći, nego Da, u smislu... bio je jedan Hindus koji je bacao na, ne znam koliko je bilo, Gore na Himalaje. pa i 80. A ja za sad vodim. A vi ste trenutno rekorder. 3,5 metra. 3,5 metra ste bacili vatru. Da. I da znate... Ne 3,5 metra vatru, nego plamena lopta 3,5 Da, metra je plamena bilo kugla, prešlo. to je kao u odbojku, A servisirali. dobro, recite mi, mora li svaki dan da se vježba ili možete da ne radite svaki dan? Ne, da vam kažem, pa ja evo, bio sam pauzirao godinu dana, nisam radio ništa, posle sam ponovo sam počeo posle godinu dana, kao kad vi zapalite cigaretu, meni je to isto. Da. Dobro, gospodine Roki, evo mi lagano privodimo ovaj razgovor kraju, u nadi da će da vas posluži zdravlje, sreća Da će u još životu plamenih kugli iz vas izaći. i da bacate još dugo plamene kugle, da vam se zahvalimo što ste odvojili vrijeme za nas. Meni je bilo drago i velika mi je čast i želim ovom prilikom da pozdravim puno vas, vašu ekipu i sve Podgoričane. Hvala vam puno, sve najbolje. Sve Pa najbolje. najbolje vama, puno zdravlja i sreće. Zdravo bili.